U okviru projekta Mesto gde su deca na prvom mestu, u osnovnoj školi Sveti Sava adaptirana je i opremljena prostorija koja će biti mesto okupljanja i rada sa darovitom decom. Deca koja su pohađala različite sekcije i njihovi mentori ranije su morali da se snalaze za mesto gde će raditi. Bilo je rada, znači puno rada, ali prosto smo osetili tu potrebu da deci nedostaje mesto gde će oni znati da je to njihovo mesto, da mogu u svakom trenutku, znači da dođu, da tu provedu određeno vreme, da se bave sa svojim mentorom, ono što ih interesuje i tako. Razvojni tim osnovne škole Sveti Sava obezbedio je sredstva za opremanje i adaptaciju u iznosu od 150.000 dinara apliciranjem kod opštine Pirot u okviru lokalnog plana akcije za decu. To je rad, prosto mi smo našu nastavnicu likovne kulture pozvali, rekli joj da imamo sredstva, da sve što joj treba, znači stojimo na raspolaganju sa sredstvima, samo nam trebaju njene ideje. Ona je samo pitala, a ta prostorija kome je namenjena? Kad smo rekli da je to deci, znači za rad sekcija, za darovite učenike, eto, prosto je ona ušla u tu prostoriju i posle 2 nedelje izašla i onda smo videli zaista nešto čarobno. Na ovaj način stvoren je prostor za kreativni, zabavni i bezbedni razvoj dece. Osnovna škola Sveti Sava realizovala je ranije i projekte Sačuvajmo Vukovce i Dečije pozorištance, a trenutno je jedina eko škola u opštini.